Pa odlično je, ima dosta atrakcija, okej je. Da, super je. Već nekoliko godina praktikujemo da sa porodicom dolazimo za 1. maj na Zlatibor. Vreme nas nije baš najbolje poslužilo, ali to ne ometa u raspoloženju. Super je. Znate da će biti program večeras? Da, da, upućene sam. Znate li da se gondola zida? Znamo. Prelepo, prelepo. Evo, malo smo izašli iz grada u prirodu, tako da je fantastično kao i svaki put. Znate li da ima program, hoćete biti večeras na koncertu? Znamo sve, ako nas ne omete kiša, hoćemo svakako. A znate li da se zida gondola, da je već stanica negde? Sve smo obavešteni, čuli smo, tim povodom smo i došli. Ma divno, super nam je. Prvi put dolazimo ovdje i prezadovoljni smo. Sviđa mi se Zlatibor? Svakako, opet ću doći. Vidite da je gužo, znate da je večeras program, bit će koncert na kraju. Pitala sam ovdje neke ljude koji su bili pored ove bine, pa su mi rekli bit će. Hoću svakako. Odlično se provodimo, zaista je došlo jako dosta ljudi. Ovdje sam sa drugaricom i sestrom. Zaista, jako nam je lepo. Porodično smo tu, često dolazimo ovdje kad god imamo priliku, kad ugrabimo slobodno vreme. Tako da volimo Zlatibor, Zlatibor je lepa naša planina. Ima dosta sadržaja i za decu i za odrasle. Da ne kažem za nas matore.